Da, kako smo najavili na početku druženja, danas govorimo o uspehu učenika Mašinsko-elektrotehničke škole. Tim povodom naši gosti ovoga jutra su Sara Stjepanović, učenica 4. razreda Mašinsko-elektrotehničke škole i profesor srpskog jezika Marija Vučković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, Sara, najpre čestitke. Hvala. I ja moram zaista da izrazim i lično oduševljenje da je učenik Mašinsko-elektrotehničke škole zapravo imao afiniteta da učestvuje na republičkom takmičenju iz srpskog jezika i ne samo učestvuje, već ostvari i zaista odličan uspeh, drugo mesto na republičkom takmičenju. Svaka čast. Hvala. Da, eto, ovaj takmičenje, kako si zapravo došla na ideju i šta je to što je tebe navelo da se prijaviš za to takmičenje? Pa kao prvo, to je počelo sve u drugoj godini srednje škole. Posakla me moja bivša profesorka Milena Ristić, koju ovim putem jako pozdravljam. I ja inače volim da čitam knjige, tako da je sve to krenulo u druge godine. Baš sam aktivno, intenzivno počela da čitam i tako sam rešila da se oprobam na taj način, na književnoj olimpijadi. Tako da sam te godine osvojila, stigla sam samo do okružnog, ne, do okružnog takmičenja, pa sam sledeće godine do republičkog, pa sada sam u sreći osvojila sam neko mesto na republičkom. Tako da, književnost je moja velika ljubav. Da, i ono što je fokus kada govorimo o takmičenjima iz srpskog jezika jeste književnost, praktično. Ne gramatika toliko koliko književnost, je li tako? Jeste, jeste. Da. Šta je to što se tamo traži na tim testovima, na tom takmičenju? Potrebno je znanje iz gramatike, to je uslov. Naravno, to je i neka osnova, čini mi se, za sve. Ali, naravno, književnost. Bavimo se i srpskom našom i svetskom književnošću, književno-teorijskim pojmovima i terminima kao što su drama i pozorište, metodologije proučavanja književnosti itd. I pisci njihova dela, na primjer Stranac, Faust, Radoje Domanović, to je bilo u drugoj, zatim u osnovi srpska književnost i svetska književnost. Detalje o piscima, o delima, likovi, fabula, siže itd. Baš detaljno se bavimo time, tako da naporno je, ali zanimljivo, bar me. Dobro, da. Ali to svakako stvara neku širu kulturu i tebi, jel tako, pruža mogućnosti da drugačije sagledavaš društvo i svet uopšte. Vi ste praktično nastavili da gajite te skrivene talente u Sari, jel tako, kada je o srpskom jeziku i književnosti reč i koliko ste zapravo ulaganja, truda, napora, rada uložili u Sarinu uspeh? Mi smo zajedno radili od početka godine. Čak su nam se neke kolege smijele što smo mnogo ranije krenuli sa radom. Međutim, Sara je dosta kod kuće radila. Ja sam tu bila više neka moralna podrška i malo tehnička podrška u smislu da sam je usmeravala na neke knjige za koje nije čula, ali uglavnom je ona to sve sama kod kuće razrađivala i ja sam tu bila samo da je slušam i da joj dam podršku. Tako da ona stvarno, možemo da kažemo da je njen uspeh u potpunosti samostalan, ja sam je samo podržavala i nastavila ono gdje je stala moja koleginica. Da. Nije li vama čudno da učenik Mašinsko-elektrotehničke škole zaista ostvari ovako uspeh na takmičenju iz srpskog? Iskreno da budem i nije baš, zato što, evo, iz ličnog primjera, pošto sam i ja završila mašinsku školu i nastavila da se bavim književnošću i ja sam takođe učestvovala na raznim konkursima, osvajala neke nagrade, tako da ja vidim na neki način sebe u Sari, tako da mislim da će i ona dosta toga da uradi u životu i da uspe u tome. Da, dakle, praktično, Sara, imaš primjer koji treba da slediš. Ti planiraš nakon, evo, 4. godine, škola je već praktično gotova. Kakvi su tvoji planovi za dalje? Pa, verovatno, kao što je profesorka rekla, pisat ću književnost i nadam se da ću biti uspešna u tome, pošto to volim. Da, verujem, pa ćeš evo krenuti i stopama profesorice. Koliko danas, evo recimo, mašinska struka, naravno, srpski jezik je osnovni predmet u svim školama i na svim smerovima, koliko se danas razlikuje možda nastava za učenike mašinske struke u odnosu na neke koji su
gimnazija, jel, jezički smer i slično? Program je dosta redukovan, ali mi se trudimo da i taj program predstavimo na najbolji mogući način, tako da učenici nisu zaista u zaostatku, dosta toga čitaju, trude se, mada moram da primetim da u poslednje vreme, odnosno poslednje generacije, nisu baš nešto mnogo zainteresovane za književnost, Sara je možda izuzetak, tako da ja bih poručila ovim putem učenicima i mlađim i ovima koji su čak završili, studentima, da se drže knjige, jer knjiga ne može prosto da bude zamenjena računarima i drugim stvarima. Jednostavno, knjiga mora da se čita i da se neguje lepa reč. Naravno, ovaj ističe samim tim opšta kultura i opšte obrazovanje. Sara, kakva je konkurencija bila u Sremskim Karlovcima? Verujem da su uglavnom to bili gimnazijalci. Da, jeste, kao i prošle godine. Mislim, bili su dosta jaki, oni su iz gimnazije stvarno dobri, ne mogu da, što bi rekli, da grešim dušu, ali drago mi je što sam uspela da se izborim, mada odajem veliko priznanje onima koji su zauzeli prvo mesto, a i drugo i treće, i uopšte i oni koji su se plasirali na Republičko, to je veliki uspeh, tako da konkurencija je bila dosta jaka, ali eto, uspela sam da se izborim sa svim tim. Da li su tu postale neke kategorije? Ili nivoji za razlike, recimo, u gimnazija, pa neki stručni testovi, stručni, ili je sve bilo isto? Ne, sve je bilo isto. Dobro. Kakvi su planovi za dalje, kada je možda nekom novom učeniku i pripremi za neka nova takmičenja reč? Pa postoje neki učenici koji pokazuju interesovanje, možda sad baš i zbog Sare, zato što je ona daleko je ustigla, tako da se nadam i pozivam učenike da čitaju i da se trude, da evo mogu da uspeju puno kao i Sara i da možda sebi olakšaju upis na fakultet kao što je to Sara učinila. Da, ti ćeš imati i olakšice, jel tako, verujem, pri upisu? Da, ne moram prijemni da polažem, tako da... Eto, sjajno. Pa evo, zaista je Sara odličan primer i ne samo učenicima mašinske škole, već i svima ostalima, da eto samo voljom, upornim radom i željom može da se postigne ovakav uspeh i naravno to se višestruko isplati kada govorimo o daljem školovanju i upisu na fakulteta. Evo, Sara je primer da čak i učenici mašinske škole mogu da završe fakultet srpskog jezika i književnosti. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra. Naravno, Sara, tebi puno uspeha u daljem školovanju, naravno, a vama i više ovakvih učenika kao što je Sara. Ja se nadam. Da. Hvala još jednom.